Premotavanje. Pozdrav Nikola, hvala ti što gostuješ u emisiji Premotavanje gradskog rada iz Podgorice. Dobro večer i hvala vama na pozivu. Eto, i naravno pozdrav svim vašim slušalcima. E, hvala. Da predstavimo, znači, kako pišete, alternativni rock band iz Beograda Lisilo i vaš album Prohodavanja, ali eto da upoznamo publiku sa bendom, pa ja bih krenuo od ovog naziva, zapravo kako je došlo do naziva, šta predstavlja i u kojoj mjeri opisuje zapravo bend? Pa naziv nema neku specijalnu simboliku, to je više neka igra rečima koja je nastala u datom trenutku i mi smo nekako to prisvojili i preuzeli i tako je ostalo od kad je bend nastao, a nastao je tako što smo nas trojica, odnosno Aleksa Prljević za bubnjevima, Jovan Đukić na basu, odnosno klavijaturi kasnije i ja Nikola Dragašević na gitari i vokalu, kad smo mi iz našeg prošlog benda rešili da napravimo ovaj bend. Tako da od 2018. godine aktivno nastupamo uz par prekida. Aha. E sad, koliko se zapravo gradio ovaj bend u smislu autorstva i toga što će se naći na ovom albumu Prohodavanja, zapravo koliko su ti prethodni bendovi bili važni i cijela taj ulazak u muziku? Pa bili su važni recimo u segmentu zanata, da naučimo šta je scena, šta su probe, šta je tonska proba, šta je monitoring, da prosto te neke tehničke stvari koje su vezane za same nastupe naučimo, ali i sve ono što prati jedan band, marketing, odnosi sa menadžerima, klubovima, drugim bendovima, to jest kolegama i tako dalje, jeste bilo bitno u tom smislu naučiti i savladati stvari koje su bitne za svaki band, ali u samom smislu autorstva ne mnogo, jer se ta dva benda potpuno razlikuju. Tako da ovo je autentična priča, to jest potpuno drugačija priča od te prve. E sad, album koji je izašao za Multimedia Music, Prohodavanja, koji ima i fizičko i digitalno izdanje, koliko se on kuvao, ja to rekao si, od 2018. band radi, ali ovo je, eto, mogu dati za pravo sebi, jer sam poslušao album više puta, jako zrelo ostvarenje za debitantski album, da tako kažem, zato sam te pitao u tom kontekstu koliko su prethodni bendovi bili zaslužni za ovo, jer zaista jedan album koji ja vjerujem da je već ovako zapažen u regionu. Pa, hvala puno na lepim rečima, zaista smo polaskani zbog takvih hvalospeva, a radilo se pa od 2018. aktivno, mada pošto sam ja autor većine, to jest svih pesama muzički i tekstualno, te neke ideje, rifovi i stihovi su prosto kuvali u mojoj glavi neko vreme, pa samo kad je došao pravi trenutak mi smo ih realizovali i od 2018. godine te pesme nastaju. S druge strane, napravili smo jedan drugi album, to jest drugi album ceo, koji tek treba da realizujemo. Tako da umeđu vremenu smo napravili dosta pesama, ali smo za ovaj prvi, debitantski, rešili da bude samo tih 8 pesama. Ono što, eto, još jedna definicija koja vidim provlači kroz tekstove kad ljudi i sajtovi pišu o ovom albumu, to je otprilike jedna vrsta tame, mraka, igra pesimizma i optimizma. Zapravo koliko vas to već definiše ovaj način i ovaj stil i, eto, pomenuo si drugi album, koliko će se nastaviti u ovom pravcu makar što se tekstova priča tiče? Pa lično ne znam, zato što pesme ne pravim po definiciji sad kao mora da bude mračna ili slično, nego prosto to su neka razmišljanja i raspoloženja i generalna poimanja stvari unutar čoveka, naravno, i onda prosto kako izađe. Tako da se nešto specijalno ne ograničavamo, bavimo se mrakom, mislim, ispostavilo se da je to nekako crta bitna za sve pesme, ali ne u smislu da je mrak konačan, nego je jako bitno poslati poruku i da ima izlaza. Mi se i bavimo tim stvarima upravo da bismo našli prosto ključ i put ka svetlu koji je potreban svakom čoveku i koji ga pre ili kasnije, ako želi, naći. Da, apsolutno, i toga ima u tekstovima. Ovo sam te pitao isključivo zbog toga jer publika, naročito kad je debitantski album, vjerovatno i od drugog očekuje isti trag, isti odnos, da nekako kažeš mrak je osnova, eto vidimo i po ovim spotovima koji ste radili
radili. E sad, koliko to definiše, koliko je teško zapravo izaći iz toga što je debitantski prvi album za koji ste se očigledno puno potrudili, naročito u ovom marketinškom dijelu, jer vidim da je zaista dosta portala i prenijelo i već, kao što rekoh, ljudi znaju, tako smo, na kraju je došao i do nas. Da, eto pa, super, znači da PR služba radi da, svoj posao da, kako upravo, treba. Upravo tako. Pa vidim, ne znam što ja ti kažem, zato što voleo bih da imam dar da gledam u budućnost, ali nemam, tako da pustimo mi da snimimo taj drugi album pa da vidimo kako će stvari da funkcionišu. Tako da na nama je samo da to živimo, osjećamo, kreiramo, a sad svi vrednosni sudovi su isključivo na publici i na ljudima koji prate naš rad, voleli ga ili ne, ali koji su upoznati s njime. E sad, dosta se priča i o tome zapravo kakva su vremena, šta je Zeitgeist ovih vremena, koliko crpite inspiracije, tako kažem, iz društva, okruženja u ovom životu koji svi dijelimo na ovim prostorima, koliko je zapravo kroz ovo se provlači i ova lična priča? Ma, apsolutno crpimo inspiraciju iz svega što nas okružuje, samo što izbjegli smo taj moment da smo, da trivialno posmatramo te stvari koje su na nivou dnevne politike, prosto to nekako nije naš lirski izraz, tako da s te strane apsolutno nas se sve tiče i pratimo sve, ali gledamo da napravimo neku vrstu šireg pogleda i da definišemo poziciju pojedinca u svim tim okolnostima i njegov tretman tih okolnosti i njegovu pobedu na tim okolnostima, koja je nužna u ovim vremenima koje uopšte nisu toliko svetla. Da, kad pričamo također o rock'n'rollu koji u krajnjoj liniji i vi spadate, možemo zaključiti da on nije danas u fokusu i da neki drugi muzički žanrovi dominiraju, ali zapravo... Pa nije. Koliko poruka stiže i koliko zapravo je, da tako kažem, važno rock autorstvo da bi se nastavio ipak jedan kontinuitet koji, mogu reći slobodno, bivša Jugoslavija uspostavila, a on se provlači do danas, iako nije možda u pažnji mainstream medija. Pa nemam veze da li je mainstream ili nije, on je uvek prisutan i ja koliko sam dugo već na sceni i koliko sam kao klinac i pratio celu scenu, ima tome sigurno 15-ak i više godina, uvek je bilo jakih autorskih bendova i primećujem ima ih sve više. To što su sad trenutno u zapećku i što recimo od nekih 100 mesta gde smo mi planirali da sviramo sad u okviru promoturne, 50 ne radi, to nema nikakve veze. Mislim da je bitna ideja i da će to uvek da opstane i da je on tiha voda bre groni, tako da mislim da je rock'n'roll kao voda i da će on uvek naći svoj put i naći do onoga ko to želi da čuje. Nama se dešavalo da nam se jave ljudi koji ne poznajemo ih, nemamo dodira s njima, koji su otkrili album po nekim, ne znam kojim sve, kojim je to putevima došlo do njih. Tako da mislim da uvek on nađe svoj put i to jeste njegova lepota i snaga da je uvek... Da je večan dok su mu deca verna, da, što kaže Cane. Da, eto, pomenuli smo i taj PR i koliko se zapravo muzika dijeli danas i na koji način. Šta je sa live svirkama, kako je tu, eto, rekao si i ti prostori kojih više nema, zapravo koliko često svirate i kakav je plan da se ovaj album zapravo uživo izvodi? Pa mi nismo htjeli do snimanja albuma da sviramo i tokom snimanja albuma, jer smo rešili da ljudi koji dolaze na naše svirke znaju pesme, to jeste da budu spremni na te pesme, a ne da mi njima izvodimo da bi oni na svirkama učili, što jeste jedan od, to jeste ne učili, nego da bi ih čuli, to jeste jedan od načina, ali smo ipak rešili da ljudima plasiramo svoju muziku kako treba i onda da krenemo sa svirkama i evo zakazujemo našu turneju povodom albuma. Prvi datum je, krenut ćemo iz radnje našeg izdavača, tu ćemo imati neku mini svirku, imat ćemo predstavljanje samog izdanja. To je 11. septembra u Beogradu. Dva dana nakon toga idemo u Petrovac na Mlavi, gde nas čeka festival Rokerijada. Zakazali smo razne gradove po Srbiji, Kruševac, Gornji Milanovac, Niš, zakazali smo Aranđelovac, tako da lista se svakog dana sve više širi i eto, u tom pravcu planiramo dosta da sviramo, naredne godine se nadamo i regionu, a također smo u pregovorima za nekoliko spotova koje bismo snimili, jer nažalost koliko god mi hteli da se muzika sluša danas, se gleda danas, mislim taj vizualni identitet jeste jako bitan i nije najbitniji,
ali je bitan da bismo došli do publike i ja lično i ostatak benda, mi volimo da snimamo spotove jer je to jedna nova vrsta kreacije naših pesama, neki novi izraz i novo viđenje tih pesama, tako da s te strane smo vrlo se radujemo novim spotovima. I plan je da snimimo za svaku pesmu po jedan spot, ako dozvole financije da. I ostali aspekti, ali u suštini plan je da svaka pesma ima svoj spot. I eto, nadamo se da ćemo već sledeće godine na proleće uspeti da uđemo u studio da snimimo i drugi album. Hoće li se i to nastaviti s istom ekipom koja je radila i audio, eto, da pomenemo i taj studio Master Blaster i ekipa koja je radila spotove? Samo mala ispravka, mi smo album snimili u studiju Multimedia Musica, aha. A master smo radili u Master Blasteru. Da. Pa mi smo zadovoljni sa radnjom, oni su zaista veliki profesionalci, studio ima izuzetne uslove, tako da najverovatnije da. I, znači, nastavit će se i sa spotovima i sa svirkama, a evo da pomenemo i tu beogradsku scenu koja je dosta napredovala zadnjih godina poslije nekog, tako kažem, zatišja, dolaze neki novi ljudi, neki mlađi bendovi, da, i zaista da. Pokrivaju sad dobar dio muzičke scene i regiona. Eto, koji su bendovi sa kojim ste ovako bliski, sa kojim dijelite binu i na kraju možda imate slične priče i slične stavove i da tako kažem nadanja na kraju? Ima dosta sjajnih bendova, stvarno sve više i čak postoje mnogi za koje ni ne znamo, a briljantni su. Ja mislim, nije naš princip da izdvajamo, ne zato što mislimo smo nešto posebno, nego prosto nekoga ćemo izostaviti, a toliko imamo prijatelje koji su sjajni u tome što rade, pa ne bih da nekoga baš zaboravimo ili da nekoga istaknemo ispred nekoga. Tako da ima izuzetnih bendova, beogradska scena raste i razvija se, možda malo pati u neku ruku od elitizma, koji zna da bude opasan, to je u određenim krugovima, ali to bi trebalo da se reši kroz par godina kad dođu još neke svežije snage koje imaju mnogo toga da kažu, a imaju. A eto, imali prostor, imali dovoljno klubova kad je konkretno vaš rad u pitanju? Ima, ali je dosta slabije nego pre 5-6 godina kad smo mi kretali. Nekako imam utisak da je bilo mnogo lakše doći do svirke i da su klubovi bili dosta više otvoreni, a sad je sve nekako malo, deluje mi kao da je zamrlo, ne toliko, aktivna je scena, živa je, ima klubova, ima festivala, ali imam utisak da je mislim je to generalno odraz društvene letargije koja je globalna, koja nije vezana samo za Srbiju, Balkan ili ove naše prostore. Mislim da je to na globalnom nivou i to jeste malo problem opšte letargije. Ali to se odražava i na rock'n'roll. Da, ali eto, dijelite sudbinu mnogih rock'n'roll bendova i slične su priče, kao što reče, ne bi izdvajao nikoga, ali važno je da bendovi postoje i da rade. Tako je, pa naravno. Eto, Nikola, hvala ti što smo predstavili i album i bend. Ja se nadam da ćemo se vidjeti i pred crnogorskom publikom, mislim da ima prostora i za to. I eto, mi ćemo u nastavku odslušati vaš album uz nadu da se brzo vidimo. E, pa super, hvala vam puno što ste nam ukazali priliku, što ste preslušali album i što vašim slušalcima predstavljate našu muziku. Ja sam poreklom iz Crne Gore, tako da bih ja, mislim, delom, tako da bih voleo da dođem dole i da možemo i vašoj publici i mnogobrojnim prijateljima koji su deo rock'n'roll sveta da predstavimo i uživo naš nastup. Tako, a imamo već neke pregovore i dogovore, tako da vrlo je verovatno će se realizovati naredne godine. Eto, super. Drago mi je i eto da predstavimo i na gradskom radiju, mogu reći slobodno fenomenalni album Menda Lisilo, Prohodavanja. Nikola, hvala ti još jednom i vidimo se. Hvala vama, čujemo se, sve najbolje, svako dobro. Pozdrav. Premotavanje. Kada vratim se
u taj grad. Isprovociram sećanja i stanem u gard. Kada vratim se u taj grad, tura za pokoj dušama ide na iskap. Kada vratim se u taj grad, poželim da se ne vratim više nikada. Vreme promiče, ja se ne pomičem. Ostale su samo reči, ostala su samo mesta, ostale su samo istine. Da me spuste kad se podignem. Kada vratim se, taj grad, armija demona, mi salutira. Kada vratim se, taj grad, poželim da se ne vratim nikada. Ostale su samo reči, ostala su samo mesta, ostale su samo istine, ostale su samo reči, ostala su samo mesta, ostale su samo istine. Da me spuste kad se podigne. Kad se podignem, premotavanje.
muzika spušta kasetne anđele na nas. Grad je prazan, ali je lep kad nije siv. Naborani čovek brani život golim rukama, stablo lozu krovi duh plemena. Materinski instinkt jači je od zlotvora. Grad je prazan, ali je lep kada je živ. Nalazim se na sigurnom mestu. Nalazim se na sigurnom mestu. Svet je lep. Sa distance, pa svaka bol
čekano trenutak da vaskrsne. Ja da sudim, kada i sam na presudu čekam, zar nisam do sad ruke sprao od blata što je ostalo od nas. Vodite san, želim
želiš da znaš kuda vodite san, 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 kuda vodite san, kuda vodite san, želiš da znaš. Zato prkosim
svemu, al nekad se setim da seminata. Ja nemam ništa, možda reči koje najzad imaju smisla i dela što su ponekad stvarna. Probaj da ih vidiš, probaj da razumeš, možda tada me shvatiš, a možda samo ne umeš. Ti me dobro znaš, ne znaš ko sam ja. I kad gazi me vreme, ne gledam mi za šta je bilo, neka ostane tamo. Taj put sam teo, ali nisam znao da nema nazad kad mu budem se dao. Zato prkosim svemu, al nekad se setim da se minata. Ja nemam ništa, možda reči koje sad imaju smisla i dela što su ponekad stvarna. Probaj da ih vidiš, probaj da razumeš, možda tada me shvatiš, a možda samo vreme. Ne gledam mi se šta je bilo, neka ostane tamo. Taj put sam hteo, ali nisam znao da nema nazad kad mu budem se dao. Zato prkosim svemu, al nekad se setim da se minata. Ja nemam ništa, možda reči koje ne sad imaju smisla i dela što su ponekad stvarna. Probaj da ih vidiš, probaj da razumeš, možda tada me shvatiš, a možda samo ne umeš. Premotavanje. Kad mu budem
ponavljam se dao, zato prkosim svemu. Al nekad se setim da se minata, ja nemam ništa, možda reći koje najzad imaju smisla i dela što su ponekad stvarna. Probaj da ih vidiš, probaj da razumeš, možda tada me shvatiš, a možda samo ne umeš.
bi bilo sve o ovom izdanju Premotavanja. Ja sam Đorđe Njunjić, tonski realizator emisije Nikola Ćirić, a vi ostanite uz Gradski radio.